To je adresni registar koji je uspostavio katastar. Dobro. I ja mislim da je adresni registar koji je uspostavio katastar, odnosno Republički geodetski zavod, zaživeo. A po toj analizi stanja situacije u Pirotu i u mnogim mestima u okolini postojalo je mnogo ulica koje nemaju svoj naziv. Tako da smo mi krakove nekih ulica imenovali, dostavili nazive i sad ja se nadam da je to prošlo proceduru i ministarstvo za lokalnu samoupravu koje treba da da saglasnost za naziv ulice i katastar i iz toga treba da crpe sve javne institucije kao što je i pošta i elektrodistribucija i naša javna preduzeća, dakle da iz tog katastra crpe podatke i da ljudima ne šalju račune na dve različite adrese.